od Jigoro Kana do današnjih dana. Kako je ratnička veština japanskih samuraja postala olimpijski sport i osvojila svet? Veliki šampioni, veliki mečevi. Judo na SOS kanalu svakog četvrtka u 14 časova i svake subote u 7 sati ujutru. Uređuje Vuk Rašović. Dve nedelje posle Brazila gde si pobedio u tim skoro nepodnošljivim klimatskim uslovima, dolaziš u Beograd u halu sportova i imaš revanš sa Mirkom Vlahovićem, je li tako? Jeste. Dobro sam shvatio, je li? Jeste, baš dobro. Ja sam bio tamo. Ja sam bio i sećam se i te atmosfere i sećam se i te publike. Pa neko je od mojih ovde rekao, kaže, da pokapsiš ovu publiku i da rešiš pitanje kriminala u Beogradu. Ali nije bilo baš tako, ali uglavnom, mislim da nije bilo ni jednog žestokog momka koji tu nije bio da to odgleda. Da, svi su došli. Ja mogu da kažem samo da su mi svi ukazali respekt tamo. Da, ja računam da ti je i tog, posle tog meča posebno porastao rejting i da nisi bio u opasnosti da te tamo napadaju. Ne, ne, tamo posle. Ajde, vidimo sad kako je meč tekao. Pa meč je bio predviđena, mislim, isto 5x5, kao i prvi, znači da bude 5 rundi po 5 minuta. Ukoliko se ne desi prekid meča zbog pobede, nokaut ili... Da, nokaut ili i pobeda gušenjem, da li, sam miš. Ja mislim da prva runda protekla onako, ne mogu sada svetim, davno je bilo... Protekla je tako što sam ja jedno 2-3 puta padao na pod od Mirkovih udaraca, koje nisam vidio odakle dolaze. Da. Jer on je čovjek onako malo manji od mene, ali kad priđete njemu od jedan put, negde udarac dođe iz nekog ugla što ne možda vidite uopšte. I ja sam vidio da neću dobro da prođem tu. I onda sam promenio taktiku iz prvog meča da idem na pesnice. On je očigledno mene pročitao u prvom meču, vidio gde sam loš i onda je tu namerno išao na to. I vidio sam nakon nastavim da razmenjem udarce sa njim, da ću loše da prođem, jer on je ipak svetski prvak u ovome, kako se kaže, full kontaktu ili kickboksu, u tih disciplina, znači školovan udarač i ekstremno jak čovjek. Znači ima onu iskonsku onu snagu što je za svaku respekt. I onda sam ga, ja mislim, u drugoj rundi ili početkom prve runde uhvatio, oborio sam ga dole u parter, preveo sam ga u side control, izvuku od džiudžigatame, školski onako, što bi se rekao. Polugu na laktu. Na polugu na ruci, da, džiudžigatame. I naterao se ga predstaviti, pretpostavljena, morao je da preda, da ne bi doživeo lom ruke. Bio je tape out, čista pobeda oko suza. I ja sam bio dosta onako havarisan, ali sam pobedio. Meni je drago što je to bio sportsko nadmetanje, ali u jednom momentu nisam osjetio nikakvu negativnu energiju ni od njega, ni od ovoga, kako se zove, njegovu corner mena, trener, i bio je vrlo jedan opasan čovjek, Raša Dosinić, ja ga pozdravljam, znači, to je iz Buni 90, jedan preživjelih čovjek za svaki respekt, on je meni rekao, Petko, svaka ti čast, kažem. Tako da ja to respektujem. Uglavnom... Podneli su sportski. Jeste. Ja se sećam i tih teških trenutaka za tebe, jer je to počelo njegovom superiornošću u udarcima, malo si nas iznenadio da si ovaj rešio meč, da si uspio meč da rešiš, ali to je najbolje da si bio kompletan. Da, meni je bilo od odlaska s drugog kontinenta, sam bio još onako malo polo šamućen, sve mi je bilo... Bio ti je gubitak, jeli? Da, još kad sam dolazio iz Brazilija, sam ovaši avion. Nisu me pustili avion zato što sam imao neko... Ja skupljam kamenje, gde godinem po svijetu skupljam kamenje, kako šareno, razno, kvarcno. Imam to ljubav u geologiji. Onda kad sam došao u Brazil, letao sam lokalnim letom do Rio de Janeiro i onda iz Rija veliki avion koji leti za Evropu. Ja sam došao kao... kako bih rekao, kao ludi Milojko, sa dva kofera puna kamenja, oni su gledali šta je ovome. A to je kamenje sve iz Amazona, što ne može da nađe to u Evropi, znači imam jedinstvenu priliku iz džungle još. Ja ga kupim, uzimam to za ukras za moje dvorište. Jesi li uspio da preneseš? Jesam, ali pola mi nisu dali, sam bio pretežak. I to na ovu polovinu sam se pozvao na ovoga trenera od braći Minotaura, koji su bili Lata i Biljan kod njega, sam mislava moza, kako se zove čovjek. Veliko ime u
tom svijetu političke vještine u Brazilu. Onda kad sam rekao... Njega to je bilo sve za me otvori se, jel da? Bravo. Tako, samo su oni carinici rekli, ajde. Ajde. To, nije ti bilo dosadno očigledno. E sad, ovo je prilika sad ovaj da ovako malo približimo tu zaista, se može reći, svestranu i superiornu borilačku veštinu. Tu nema šta. Ja da sam kojim slučajem da je to bilo u doba moje mladosti, pošto sam se pre mog bavljenja judom bavio boksom, ja bih vjerojatno ušao u to. Ali se tu, ne, tu to nije bezopasno. Vjerojatno bi drugačije sad izgledao. Ti se očuvao. Na sreću, očuvao si se, po tebi se ne vidi da si ovaj, ne doživljavao se, to. Ne sam dobro doktora što smo šili. I odmah smo šili. Ali sam ovo hteo te pitam. Znači, sve je prisutno. Ima kickboksa. Ima karatea. Ima full kontakta. Ima boksa. Ima judoa. Ima rvanja. Da. Ima samboa. Da. Ima brazilske džiu-džice. Jeste. Čak ja mislim da je početak krenuo od nje. Jeste. Da li ste imali neku predstavu koja je od tih, i od svega toga ste morali ponešto da znate. Da. Negde je bilo bolje, nešto ste znali bolje, nešto slabije, ali niste mogli recimo bez veštine udaranja ulaziti u mečeve. Tu biste bili bez pomoći. Da, da. Znači morali ste bar da znate kako se pokriti, da ne budete odmah nokautirani pre nego što čoveka uhvatite. Da li si kroz to tvoje veliko iskustvo došao do zaključka koja je od ovih disciplina mogla biti najkorisnija? Pa, najkorisnija disciplina u tom smislu po meni, pošto dolazim iz sveta greplinga, znači to su prve discipline, znači to je bilo neka mešavina rvanja, judoa, samboa, znači svih tih grappling disciplina, bez udaranja. Ali udaranje je po meni došlo kasnije u evolucionalnom smislu. Znači oni pećinski ljudi pre onoga, oni nisu radili direkt i levi kroše i direkt, nego su se hvatili u klinč i muljali su se, gurali su. Ja tako to shvatam. Tako da taj... I osjećam se sigurnije kad čoveka prihvatim na sebe i kad uhvatim, onda mogu da ga mesim kao kako meni odgovara. A kad smo na distancije, pogotovo u teškoj kategoriji, jedan udarac i... A izbacuju iz igre? Izbacuju iz igre, to su bili veliki ljudi. Da, ja imam 118 kg, radim se mečeve s ljudima koji imaju po 130, iskreno kao kopionir kad stanem tamo. Dobro, znači, uglavnom, razumeo sam da je dobro bilo biti naoružan greplingom, je li tako? Kako ne? Znači, jer to uvek možda završiš... Grepling je jedan kolokvijalni naziv za sambo, za judo, za jiu-jitsu, za sve sportove koji su u kimonu. Ja sam dosta mečeva radio u kimonu. I koji su kontakt. Da, koji su kontakt. I tu se osjećam sigurnost. Tu sam ono što bi sekao na svom. I još kad siđem u parter dole, evo onda mogu da pobedim i bolje od sebe. Da domaćem terenu, uglavnom, tako smo te tada i doživljavali, kao najjačega čoveka ovih krajeva. Koliko si se zadržao u domaćoj konkurenciji? Pa ja sam zadnji meč imao tad sa Mirkom, znači te 2005. godine. I tad sam dobio pojas, dao mi je Gidrin sin pojas te organizacije. Tog memorijala, jel da? Jeste memorijalni turnir Gidra. Ja sam taj pojas uzeo i rekao sam Mirku, evo tebi jedan pojas. Ja već imam jedan, od prošle godine što sam ga pobedio, što sam osvojio. Evo tebi jedan, nosi ga kao zalog prijateljstva u Podgoricu. Da, ovo je lep gest. Eto, onako sam dao u crca. I on je uzeo pojas i tu smo se rukovali i to je to. Eto. I ostali ste prijatelji iz Recevoća. Da, kad ga vidim negde i tu smo njegov drugare sednemo, popijemo. Nisam ga skoro ni vidio, pravo kažem, sam retko idem dole. Da, u Crnogoru. Dobro, tebe je put posle životna oluja te odvukla preko Atlantika, ali znači 2005. godine ti je bio zadnji meč na domaćem terenu. Jeste. Dobro. Otišao si za Ameriku. Pa ima ona izreka kad kažu, kad savladate strah od napuštanja luke, onda tek shvatite koliko je more lepo. Eto, tako da ja sam tu, nisam ni znao za tu izreku, skoro sam je pročitao, onda sam vidio... Da te je pogodila, našla te. Ne, prvo sam to proživio, tu izreku, a nisam ne bi svestan nje. Tako da onda sam, mogu volim da putujem, da vidim razne krajeve, predele, krajeve, tako da sam onda malo pomalo počeo da idem sve dalje i dalje.
A vezano sa tim MMA, ja sam radio mečeve u submission wrestlingu, tu sam pokorio Evropu. Tu si sportski imao možda i najveći uspeh. Jeste, bio sam prvak Evrope, to je European Trials za svetsko prvenstvo koje se organizira svake dve godine. Znači, parne godine su evropska prvenstva, a neparne su svetska. I ja sam negde od 2000, samo se sjetim sad, 2005-a, 2007-a, 2009-a, 2009-a bila u New Jersey-u, 2007-a bila u Barceloni i 2005-a bila u Los Angelesu. Tu sam bio u najjačih 16 na svetu. Takmičenje je bilo taj wrestling, jel' tako? Jeste, sam mišljen wrestling. To je jedna vrsta, kako bih rekao, mešavina, slobodnog grvanja, jiu-jitsu, samba, radi se u ovim šorcevima, wrestling šorcevima. Govim deo tela, go? Go, da, nema udaraca, nema udaraca i radi se sve tehnike, može da se radi judo, jiu-jitsu, sambo, ko šta voli, rvanje, slobodni stil, greco-roman, ima svoje bodovanje. Bio si se prilagodio da i s takvog odnosa plasiraš tehnike. Da, da. Što je vrlo teško. Da, i tu sam radio, na primjer u Evropi sam radio protiv najjačih ljudi. U tu veštinu dolaze da se oprobavaju disciplinaši sna. Oni powerlifteri, to su ljudi što dižu one betonske kugle. Da, da. E, imao sam meč sa njima, to su neki Šveđani, gore, izuzetni ljudi. Nadljudi, što bi se rekli. U smislu fizičke snage. Ali da li ste uspevali veštinom da im doskočite? Prvo sam ih pustao da se izmore, jer veština ne može da pomogne, to su ljudi od kamena. Kao oni super ljudi, oni na filmu je sa što imaju oni kameni ljudi, bukvalno su takvi, znači uplašiš se kad ga osjetiš kakva je to snaga. I onda ga malo kad se izmori, evo onda posle toga dignem u puls i onda imate u tehniku kako se to sve radi, onda ja probam malo da ga nađem, da ga načinem, što bi se rekao. I to sam dosta uspešno radio. To je... Tako već 5 godina, jel da? Jeste. U stvari, to je ciklus, znači 3, 2, znači tako, možda malo i više, od 2005. do 2011. kad sam otišao. Da li te to takmičenje u New Jersey-u na neki način opredelilo da se domogneš Amerike? Ne, opredelilo me ovo što sam radio u Los Angelesu, 2005. Tad sam otišao tamo. I imao sam peh, u stvari ne peh, nego što jednostavno tako na prvi moment kad sam sletao tamo u Los Angelesu, imali smo odsedam uvijek u najlukuznijih hotelima, tipa Hilton i tako, znači mnogo dobro organizacije na lukuznom nivou. Pokrovitelj organizator je ovaj šejk Tahun bin Zaid Al Nahyan. I on i njegova familija to mnogo vole i oni su pokrovitelji toga i to šire po celom svetu, sportsku priču pravu. Uglavnom, mi smo sledali tamo u Los Angeles, neka je bila problem sa letovima, ovim connection flightovi i tako dalje. Uglavnom, kad smo sleteli, mene glad neka spopala i ja pitam onog tamo, već se jede nešto, gladan sam. On kaže, nema mi ovdje ništa zatvorene, bafe imate preko puta meksički restoran, kao pa imate tamo da jedete nešto. Ja tamo, neko mi smo, neko Mađari, ne znaju, Meksikanci slabo znaju, onako sam sporazumeno, uglavnom su znali šta tražim, znali su šta hoću. Oni meni donesu neku supu, to je kao anegdota, ali istinito. Supu neku s lukom i nekog sira stave preko onako. I ja ono kad sam vidio, meni se smučila i Amerika i Meksikanci i sve neko beže odavde će da budemo ovdje kad je supa ovakva godina, kakvi su oni onda. Na prvu ruku sam tako odreagao i ja sam se vratio nazad, sam napravio grešku i posle toga sam otišao. Još 5 godina me trebalo da tumara po svetu da bi onda 2011. ostao tamo za stalno. A ta 2005-a te u stvari na neki način odgurnula. Odgurnula me, da. Odgurnula, pravila sam dobre konekcije, sve veze i ja u stvari nisam ne bio svestan Amerike da to postoji, taj drugi kontinent, da postoji kao drugi, što bi rekli, second life, drugi život. Jeste ista planeta, ali je drugi kontinent koji ja nisam bio svestan. Onako sam negdje kroz maglu čuo da ima neki grad, da ima mnogo Srba i znao sam za New York, ja moje druge tamo. I znao sam New York. Taj grad sa mnogo Srba, to je Chicago. Chicago, da. Ovaj drugi je New York. Što sam znao iz jednog filmova, znao Forda, da ima ona svećara i to mi je otprilike. I znao sam za neki Los Angeles, onako... Centar filmske industrije. Pa, baš to. Rambo, Rocky, Brando. Sad mi reci ovo. Znači, ali ipak 2011. godine se nađeš u Americi. Da, našao sam se tamo. Da li si našao nekog od naših ljudi ili si onako banuo
sam sad bez ikoga. Pa ja sam bano onako sam bez ikoga, ali imao sam tamo prijatno drugare neki. Koji su me dočekali, primili, tako da sam se snašao dobro i nemam pritužbe na to. Amerika je velika zemlja. Kao ono film nekad kaže onom kumu. Amerika is good, I love America. Baš tako. Velika zemlja i otvorena za svakog. I pružati neograničene mogućnosti. Je li ona to još uvek? Jeste. Po meni jeste. Mi smo ovde prestali da je volimo, nekad smo je voleli, ali ovaj... Pa ovdje kad kažu ne volim Ameriku i volim Ameriku, to je drugačije, zato što niko ne voli to Ameriku što je nas bombardovala i taj režim, a ovo je drugo što ja volim. Ovo je svakodnevni život i narod, koji možda s time nema veze. Nema veze. Da, ljudi žive svoj život i u kome vredan čovjek može da se snađe i da se obezbedi. Apsolutno, to je društvo, to je u stvari nam ceo svet u malo, jer asimiliraju sve. Jer je tako da njima non stop trebaju ljudi da to rade, da taj cirkus da se okreće, da se to vrti, da se radi. Tako da ja sam se našao tamo, meni je fino. Ostvario sam sve svoje dečačke snove, koji nisu nešto mnogo veliki, ali ovde... Ali dovoljno, ovde ne bi, jel? Teško. Ovde bi mogo samo da lepim postere na zidu i da vidim, to je to, a tamo otvorim garažu i ono što mi je... Što mi je srcu drago, to mi je tu. Odlično. Super, super, super. Evo, pa na neki način i mi imamo od toga direktne vajde ovde kad dođeš, izvodiš naš po elitnim restoranima, čašćavaš kao praznik do šopele. Pa to je normalno. Jesi li nastavio posle 2011. godine, si nastavio sa mečevima? Jeste, imao sam par mečeva tamo, ali nisam dobro prošao. U stvari, ostavio sam školu tamo. Ali sam školu otvorio za klince i za debele ljude, da im regulišem težinu. I to ti išlo, jel? Da, išlo bi lepo. I onda taj gazda koji me rentao, onda sam rentao džim, onda je on brat mi umro, oni su meni teli to da prodaju. Neka je bila priča sa dozvolama, ja odustanem od toga, od tog biznisa, izađem posle 3 godine iz toga. Ali mi je super išlo. A išlo ti je dobro, jel? Da, imao sam klijentelu Južne Amerike, uglavnom. Peruanci, takvi ljudi iz tih južnoameričkih predela. I od tog posla si mogao da živiš tamo? Da, živo sam super. Imao sam još posla, radio sam u moćnim klubovima tamo, ali mi je ovo bilo preko dana, imao sam svoje... Asistenta, jel li? Ne, vežbača, što su dolazili da vežbaju ovako posebno, kao privatni časovi. Znam. I fino je bilo. To čak i ovde sad čovek od toga može da obezbedi egzistenciju. Da, fino je bilo. Dobro. Pogotovo su tamo veće platežne mogućnosti, jel da pa možeš da... Veći standard, govorim. Da, da, veći standard, da. I onda drugačije su te odnosi, relacija, cene i usluga. Da, cene i usluga. Ali ti nešto kvrcne i to ostaviš i promeniš, kao rođeni Amerikanac promeniš aktivnost, jel da? Pa, prilagodim se. Dobro. Prilagodim se. Ostaviš se mečeva, jel tako? I kreneš se sad u jedan građanski život, obezbeđivanje egzistencije. Da. Šta Miodrag Petković sada u Americi radi? Pa, iz početka sam, pravo da kažem, lupu šamare prostacima, onako, srpski rečeno. I dobio pare za to. Radio sam u nekim klubovima našim. I onda tu je bilo, to ni tamo zovu bouncer, kao izbacivač ovdje, što sam radio ovdje. I to je bilo fino tamo, zato što je mnogo manja, kako bi rekao, tenzija nego ovdje. Ja sam tamo radio 2 ili 3 godine, nije bilo nikakvih oružanih obračuna, nije bilo pištolja, neko ovdje, što je, znači, jako je divlji zapad, ali je to klub gde dolaze ljudi iz ex-Jugoslavije, ne dolaze crnci, ne dolaze gangsteri, latinosi, pa sam s te strane bio zaštićen. A mogli su joj te razumeju, jel da? Da, da, naše ljudi, da, da, naše ljudi, i razumeju odlično, pogotovo kad dobiju dandan obavi bezobraznici, prostaci. Smira se. Ne, verbalno su svi jaki tamo. Onda nisu navikli na nasilje, zato što drugačije se tretira nasilje nego ovde kod nas. Znači, sama zovu policiju i tuže advokata, bubnopne i takve stvari. Međutim, kad ne udrima njih za džabe, stvarno su prostaci, to su ljudi koji su došli, ima mnogo dobrih ljudi, ali ima poneki koji je negde u mladosti, valjda negde nešto uštinut i onda sad tamo kad dođe u pare, pa malo popi, pa se zaboravi, pa mu isplivaju te negativnosti. I onda truju ljudi oko sebe, preti i takve stvari. Jesi li to mogao da radiš dozvoljeno? Da, da, ja sam... I bio si zaštićen za to? Ja sam prijavljen, zaštićen, sve, tako da s te strane... Pravno sam ja tu bio pokriven, potpuno. Nisam radio ništa divlje. Ali si napustio taj posao?
Jeste, to sam isto digao ruke, tako da počeo se dešavale stvari koje su i ovdje isto rešavaju, ti razni poroci noćnih života, što ja to ne odobravam. I onda sam se povukao s toga. Jednostavno vidio sam da ne vredi. I onda sam ušao u drugi biznis, kamionima i koji svi ostali slovenski narodi super ide. Je li to kao u onim emisijama koje gledamo na ovim sjajnim kanalima? E, baš to. Ledeni putevi, baš je li? Baš to. Od toga može da se živi, može ali se je opasno, je li? Pa, sve je opasno. Znači, samo zavisi kako se postaviš. Dobro, ali imajući u vidu tvoju fizičku spremu, imajući u vidu tvoje reflekse, imajući u vidu tvoje veštine, da, to, Bogu hvala, za sada ide kako treba. O, odlično, ja sam zadovoljan mnogo, tako da taj biznis mi odlično radi i to je to. Kako održavaš i koliko vezu sa domovinom? Pa evo sad, mogu da kažem jednu malu mini priču kako sam došao sad ovdje. Znači, prvi put sam došao, posle dugo godina, bio sam negdje tamo na južnim morima. Topla južna mora, što kažu, ko iz bajke. Znači, stvarno, bukvalno topla južna mora, pličak, ležim u pličaku, tu čamac, pijem koktele, imam jednog konobara tamo na onome baru, onaj peščani bar koji me gađa sa koktelima. I zato sam sad pijem ih ovdje, da to mi grlo i boli. Ali tamo mi je donio koktel, jedan čokoladni koktel i stavio je plavi kišobran. Oni mali kišobrančić na koktelu i posuo neke sprinkse, dano mi je i meni je sad to, bode mi oči, jer sam dugo godina sticam okolosti, hoću da bude i vizualno lepo sve, znači na taj čokoladni ne ide plavi kišobran, može ide neki oranž kišobran ili tako nešto. Ja ne budem lenje, nego ustanem iz onog plićaka, tompus i lagano, onako gledam one talase, što bi se rekli, uživam u životu. Vratim se od onog konobara da mu reklamiram da mi da drugi kišobrančić da se uklapa sa ovim... Sklad boja. Sklad boja, komplementarnost, stručno rečeno. Ne dade mi đavo mira, telefon koji sam ostavio tamo na plaži, ostavio sam na šanku telefon. Pogledam telefon, vidim u telefonu ono news, nema onaj feed, kao presek vesti. Ajde pogledam, kad se pogledam, vidim Iši, gospodin Iši, prvak... Olimpijski pobednik u judovu. Jeste, prvak Srbije. Prvak Srbije? Prvak Srbije. Kako? Onako sam samo u magnovenju pročito ono. Znači, ima ona jedna stvar, ne znam kako se to zove ovim starim generacijama. Moja baba je to zvala pundravci. Je, pundravci je. Kad te počnu da te grizu. Taj pundravci, što ne znaju... On je, to je jedna mala životinjica nebitne veličine, znači negdje spava na debelom mesu i ima velike uši i sve sluša i vrlo je pravdoljubiv i kad čuje nešto što mu se ne sviđa, ima velike zube. Počne da grize. I grize. Ja kad sam pročitao to da je Iši prvak Srbije, moj pundravac je onako, i on je uživo tamo isto na onome pečenu plažu. Ali odjednom počeo da grize. On je bez ikakvog pardona, samo ovako radio je kao pitbull, zagrizao me i drži još uvek od tada. Znači, ja sam zato si sad ovde, jel da? Ja sam ostavio plažu i čamac i tompus. Onom sam neko ostavi tamo kišobrančić kad se vrati. Iz jednog tog tamo raja, avionče mala, pa drugo, pa vamo, pa tamo, pa opet, op, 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 i evo u Beogradu sam došao. Iz pet, oni Martinela, što biste rekli. I evo sad čekam malo da mi prođe u grlo, da zovem braću ove Mihajloviće iz ovoga, iz Odžaka, pozdravim ih ovim putem, da vidim ljudi šta je ovo. Ja sam se čuo telefonom s njima prošle godine, otkud, znam da je nekad kada je bilo Šešelj, bilo je Srbije do Tokija. Da nije se. I onda mi u momentu sam ja onako tamo... Da se nismo proširili i privezli ga, bravo. Preko okeanskom raju tamo, rekao, možda je stvarno nešto, pa pogledam. A onda posle toga počitam pa vidim Hrvat, odnosno trenira kod Krokapa. Onda još gore bližno. A ja imam dugu tradiciju sa njima i poštuju sve. Da se okrša ima sa njima, već jedno, ne znam koliko, 20 godina idem tamo i... I što bi rekli, moja baba, bočim se sa njim, ali sportski,
čisto sportski, što ovaj, zadovoljstvo i meni njima. Dobro, ti si otprilike ono što si pokupio u detinjstvu, čuvajte bratstvo i jedinstvo, ti si na svoj način ovaj, održavao. Pa ja sam to svuk naučio. Svuk si tamo bio prihvaćen. Jeste, ja sam to naučio i tamo kad sam ja tamo trenirao sa ovim Marincima, odnosno zovu se oni maršali. To su maršali, neka posebna da. Vrsta, uglavnom se regrutuju iz Marinaca, spremni ljudi. Dođu kao neka vrsta šerifa ili šta? Iznad šerif. Šerif, oni su, znači, ja mislim da su gore na lancu tih predatora na vrhu gore. Da, da. Sa njima sam trenirao, oni mi kažu, ima deviza kod njih, United we stand. Znači, zajedno mi se držimo. Što je kod nas bilo, to što govorio, bratstvo i jedinstvo. Ja vidim da je dobro. Tamo to samo što je drugo u drugačiji umotano. I u drugačiju sredinu i ostalo. Tamo vraže, ovdje kod nas ne važi. Šahisti imaju da kažu jedan smo rod. Pa mislim da i među džudistima ima jedna lepa solidarnost. Bilo gdje u svetu da se nađemo i ti pripadaš tom našem svetu. Kako ne? Evo tvojeg sponsora. Mene neki mono spaso, evo da kažem samo kratko, u Francuskoj, kad sam bio na 2002. prvenstvo Open Francuske u džiu-džici, nosio sam kimono, judo kimono. Možda se radi takmičenje judo kimono. I nosim kimono, išli smo lastom, autobusom, ona je bila sponsor putovanja. Last, da, to je bilo pod Željale, vodio ekipu odavde na takmičenje Paris Open. I kad smo prešli gore ovaj, negde u Austriju, deli ona mobilna patrola carine i policije, ili već ne znam kako se zovu, uglavnom dođe oni sa maskama, namršteni sa pištolje, onim automatima i kjerove dovedu. Oni što tražu... Traže drogu, jel da? Ne znam što traže, traže drogu, verovatno. Uglavnom, nas zaustave na sred puta, na sred autoputa, zaustave nas i kažu izađite napolje, izuzmite svako svoju torbu. E sad, ja nisam i do kjerove dok oni to nisu rekli, uzmite torbu. I kad su uzeli torbu, dođeše kjerovi i oni kjerovi njuš, pravo na moju torbu. I stadoše, i mašu repu ovako. Ja vidim ona dvojica stala iza, s onim, ja znam da ne radim te stvari, onda se sjetim, meni komšinica Vesna spakovala mi kiflice u kutiju za cipele, domaće kiflice sa sirom, mrtavi bi nema psa koji ne bi zagrizao. Htjeli bi na moje kiflice plavo. Ja što je sad otvori, odmah odveli tamo sa strane i kao da me da ga pretresaju, da gledaju, nađe on kiflice. I onda ukapirao zašto je kjer došao, zbog kiflice. A ispod kiflica nađe kimono. I kada je vidio kimono, on ovako skine onu masku sa onoga, ima onu masku kao ninja. Skine masku i ovako kaže judo. I on je judo. I vrati mi ono sve i potaša me po ramenu. Ja sam mislio to da je judo, onaj kod francuski. Judo je, judo je... To je ta... Lozinka koja otvara vrata u Francuskoj. Ja ne vidio sve, on je policajac, on zna tačno vidi šta je. Tako da, eto, to mi je... Tu mi je kimono pomogu. Našem razgovoru ne bi bilo kraja i neće ga ni biti, još ćemo mi da se nalazimo, ali ovaj, ima li nešto interesantno što čega se nismo dotakli iz tvoje sportske karijere? Pa, na šta bi ti voleo da oživiš sećanje? Ima dosta to stvari, to su neke mikro, kako bi rekao, anegdote, što svaki dan jedva čekam dođe drugi dan da tako idem s ljudima da napravim u interakciji, tu nastupi neko zezanje. Da. Tako da, specijalno tamo kad sam u Americi, onda sa crncima imam, oni su vrlo jedan specifičan ljudski rod, onako, s njima ima mnogo anegdota. Ali ja mislim da oni imaju jedan osjećaj vitalnosti i radosti življenja, jel da? Ono da, koliko ih ja znam, to je kod njih baš... Uživaju život. Uživaju život, da. Oni dođu na trening, imaju ona crnačka kola s onim felnama niklovanim, imaju one dizvenete guzate crnkinje sa onim kasetofonima kao iz jedne male firme, oni veliki kada puštaju crnačku muziku i oni tako idu u grupi, ulaze u salu, džuskaju, igraju, pritom svi nosi one kako se kaže, oni automatski pištolji, naoružani su. Ima zeznanje. Ali se zeznaju. Znači, kompletna koreografija za Tarantina, za Quentin Tarantina. Bukvalno tako, ali bukvalno tako.
to je West Side, Chicago, vrlo nezgodna oblast, da ima mnogo tih gangstih obrača, a oni među sebe se razračunavaju, ne interesuju i belci. Da ugradive. Ali dolaze ovamo, u stvari ja idem tamo kod njih, zato što tu mogu da se omeravaju s nekim što nisu mogli prije da imaju takvog da se omeravaju. A dobro, i to cene i ti, da, mnogo, ti im dođeš kao raritet. Da, mnogo, prihvate me tamo, dođi i odradimo s njim. Ajde onda da se dogovorimo ovako. Ne mogu ti kažem kolika mi je radost što si došao, da si te video. Ja nisam hteo da se hvalim da sam i bi ja bio jedan od tvojih trenera. Da, i da, to možemo u drugoj reći. Jeste, i da sam se jednom... Još u kimono, 25 godina, Svam Noris, Excellence Olympic. Istepan, jedan sam krval, ali draži nego taj koji sam ti ja dao. Je, baš taj. Ja sam samo jednog detalja, prvi nego završimo, sećam. Pošto sam ja volao da radim sparingovanja sa mojim učenicima, odjednom sam se totalno šokirao kad sam se u tom trenutku suočio sa tvojom snagom. Jer to jednu godinu dana pre toga nije bilo tako i odjednom sam, to je bilo prvi put da sam ja osjetio potpunu nemoć pred snagom jednog čovjeka. I mogu ti kažem da je to bilo iskustvo koje je za mene bilo šokantno, ali je bilo i provokativno. Da. Naravno, to bi i sad bilo tako, ali ja sam nešto posle toga pojačao treninge i intenzitet i ovo ne bih li došao bar do bilo kakve snage koja bi tako nečemu mogla se odupre. Ali sam tada znao da si da si uhvatio korak, kako ja to kažem, s konjima carevijem i da ideš u prvu ligu. Pa ja. Da se dogovorimo, ukoliko od ovog kontakta sa gospodinom Mišijem dođe, to će biti neka vrsta kontakta. Da, kako nemo. Ja čekam samo Grlovijem prođe, ne mogu idem tamo da pričam sa braćom Mihajlovićem. Zdražuo sam s telefonom, oni su onda, ljudi raspoloženi, sam zavisi od njega. Onda ćemo napraviti najavu, a onda ćemo poslije prokomentarski meč. Da, ako bude bilo volje, mogućnosti i želje za taj meč, doćemo ovdje pa ćemo sve to da najavimo, da organizujemo. Prava ste, odlično. I to je to. To bi bila i velika sportska priča i Iši je veliko ime i desilo se, evo da time završimo, da je nekoliko velikih šampiona, počev od Nastule, pa Jošide, pa Išija, prešlo u tu priču mešanih borilačkih veština i da nisu tamo neuspešni. Kako ne? Da nisu tamo neuspešni, verovatno imaju i teška iskustva i nije to bilo tako baš lako, niti su se tu prošetali olimpijski pobednici, ali su opstali. U gladu bi on došao, od njega je Mirko pobedio tamo u Japanu. On je došao, po svoj ego je progutio, došao kod Mirka, sad su nabili drugovi trenera kod njega. Da, eto. Da. Drugo, prvak Srbije u, kako se kaže, teška kategorija. Da, u tom, da. U MMA-u. Da, znači, brat Japanac, došao si u moju javlju, čekaj malo. Da, dobro, suočit ćemo ga da i nas eto, imamo. Da, ja ga mnogo respektujem i cenim. Ali moramo da vidimo da se odmerimo. Dobro, tvoji pundrac su još aktivniji. Pa zato sam i ovdje. Jedva čekam da se vratim tamo u tople krajeve. Pele, hvala ti svi. Ništa. Ništa. Dunjevina La Perla prirodno je bogata omega-3 masnim kiselinama koje povoljno deluju na rad i funkcije mozga. Razmišljajte zdravo. Razmišljajte o La Perla Dunjevini. Dunjevina nemačkog kvaliteta po najvišim svetskim standardima i sa najviše različitih ukusa. La Perla. Kvalitet koji se prepoznaje. Sa tradicijom dužom od 100 godina. Pravo iz srca Italije. Jedna porodica pretočila je svu svoju strast u kvalitet i inovaciju. Na naše stolove donose nam prefinjen i originalni ukus jedinstvenog povrća. Muti. Jednostavno paradajz. Od Jigoro Kana do današnjih dana, kako je ratnička veština japanskih samuraja postala olimpijski sport i osvojila svet, veliki šampioni, veliki mečevi. Judo na SOS kanalu, svakog četvrtka u 14 časova i svake subote u 7 sati ujutru. Uređuje Vuk Rašović.